Gledalci, nalazimo se na imanju u Lisoviću i ovde sam sa jednim posebnim gostom, to je Elmedin. Elmedine, dobrodošao u Lisoviće, kako si mi? Našao, ja sam dobro, kako ste vi? Mi odlično, evo tebe i Memo kad vidimo kako da ne budemo raspoloženi. Evo, kaži mi, ja sam čula da se ti prijavio uredno, nema protekcije, nema ničeg, ti se prijavio, ti kao neko ko je jako sposoban, ko je negde i odrasto uz rad, red i disciplinu, kako ti misliš da će se snaći na ovom ogromnom imanju? Mislim da će se lijepo snaći, što se tiče kompletne poljoprivrede, od samih životinja do sijanja, ne znam, kupljenja sjena, šta ja znam, kompletne, znači, poljoprivrede, kopanja, ogrtanja, vađenja tog što si posadio, mislim da će se snaći, jer to radim od svojih malih nogu, od neke 5. i 6. godine sam s roditeljima bio vezan za njivu. Tako da će se snaći. Ne, gledalci Hype televizije su već imali priliku da vide kako se ti snalaziš i kako ti sve stvarno svojih 10 prstiju radiš i svaka ti čast na tome. I smatram da ćeš stvarno super da se pokažeš, nego mene sad zanima šta će supruge da kažu kad te ne bude bilo. Pa vidi, bit će teško, sigurno bit će teško. A sad, one su dozvolile meni ulazak. Sad, hoću li ući, neću li, ja sam prijavljen, to ćemo vidjeti šta će odlučiti ljudi koji će birati učesnike. Iskreno volio bi da uđem, da pokažem šta u stvari ja znam. Ali imaš neke strahove, nešto što bi, na primjer, moglo da te ometi? Nemam ja straha, ništa. Od ljudi, na primjer, ne znaš ti? Nemam. Jedini strah od žena treba imati. E pa to sam tela, pa vidiš tu, to sam tela te navedem da kaže, ja se plašiš da će neka da te zavede, da posle kući kad se vratiš ima da te dočekaju njih dve? Ne, ne, ovdje ako zavede, bit će lijepo. Ali kući se definitivno vraćam Fatimi i Jani. A se vraćaš s trećom ženom možda odavde? Maybe. E, a kaži mi, kako će njih da pazi dok tebe ne bude, čoveč? One će same sebe da pazi. Ima tu u okolini mojih rođaka, puno moje familije, tako da ne brinim. Znači, pod nadzorom su. Ne brinim, kamere sam ugradio, vide 3 km, sve jedna, tako da... Evo, ja negde, eto, a hipotetički kad bi ušao ovde, kaže mi, jel bi ti možda i njima, ostalim učesnicima pokazao kako se radi, jer neki ljudi možda nikad nisu imali dodira, jel bi delio znanje nesebično ili bi onako sve za sebe sačuvao? Ja sam takav da volim da pokažem nekom nešto. Evo, recimo, sam krava. Ujutru trebaš ustat, treba kravu pomust, ja znam uz krave. Muzuo sam. Čak sam radio, kad krava se teli, treba pomoć krave, treba zavući ruku, noga se skvrči, pa ne može tele da izađe, da ne bi uginulo, onda ti pomažeš kravi da se oteli. I to sam radio. Što znači, ko bude ti ovo naučit, od ovi, recimo, drugi učesnika koji nisu imali susreta s otim, mogu da nauči. Evo te pitam, na primjer, ćeš pokazati učesnicama kako se muze krava? Hoću. Hoćeš. Hoću. I to ćeš. E, dobro. Ajde, ništa, da te ne zadržavamo više, hvala ti puno, želimo ti svu sreću, naravno, pri prijavi i da volili bi da te gledamo, svakako bi bio jako zanimljiv učesnik. Hvala isto, hvala velika, ja se nadam, mislim, to je definitivno, po ovim svim objavama, to je buknulo, ono, bum, što znači da je Saša Mirković... Objasnio, pozna koji put neke stvari. Objasnio ko je tata Mata. Tako je, tako je. Hvala ti, Elmedine, i nadamo se te gledamo. Hvala vama i vidimo se.